Tady já jsem ode s mojím sikom Tion. Čau. I my jsme se do selu, kao što vidíte. I neko nám je napísal 24 sata u gepeku. Evo imamo bombone. Naši roditelji nam daju da jedemo. Mi smo u 24 sata u gepeku. I imamo ovdje neku loptu i medu. Imam tu i jastučiće. Reci ti ja, šta imaš da izjaviš? Ne može niko više da stane u gepe kako dođe. Da, ne može niko. Like i subscribe, subscribe za part 2.